da pričate o ljudima koji nisu ovde. Pa nije on čovjek koji nije ovde, on je čovjek u frižideru, on je u ovoj čaši, on je u svemu što mi živimo. Možda kod vas, kod mene stvarno nije. Verujte mi. Kako nije kod vas? Nije u ovoj televiziji. U čaši. Šta znači nije u ovoj televiziji? Pa znate vi šta znači, znam i ja šta znači. Eto, znate vi šta je ovo televizija i čije je i nije ovde isto. To će to da mi kažete. Tanjug ste tek tako kupili, dobili i tako dalje. To vi meni hoćete da kažete. Pa šta se ja zakopčavam na leđa? Da li zaista verujete da je ono što vidite na ekranu vaš izbor? Ili ste samo dobro dresirani potrošači narativa koji vam je serviran pre doručka, upakovan u celofan objektivnog informisanja? Istina u 2026. godini nije stvar činjenica, već stvar budžeta. Ako mislite da ste slobodni jer imate 1000 kanala, razmislite ponovo. To nije sloboda, to je iluzija diverziteta pod apsolutnom kontrolom šačice moćnika koji drže ključeve vaše percepcije. Ovo nije priča o nekoj dalekoj distopiji. Ovo je analiza arhitekture uticaja koja vas okružuje upravo sada. Od rimskih foruma do algoritamskih tamnica, mehanizmi su se promenili, ali je cilj ostao isti. Proizvodnja pristanka i eliminacija svake misli koja bi mogla da ugrozi status quo. Istorija medija je istorija brutalne kontrole. Još je Julije Cezar, 59. godine pre nove ere, shvatio da mu ne treba samo vojska, već i PR služba. Njegova akta diurna nisu bile novine, već prvi državni bilten za ispiranje mozgova, gde su porazi brisani, a pobede uveličavane do nivoa mitologije. Napoleon Bonaparte je bio još direktniji. Čovek koji je tvrdio da su 4 neprijateljske novine strašniji od 1000 bajoneta, ugasio je 60 od 73 pariska lista čim je seo u fotelju. On nije samo cenzurisao, on je pisao anonimne tekstove, kreirajući stvarnost u kojoj je on uvek bio heroj, a svi ostali agresori. Taj model, kontroliši narativ ili uništi onoga koga piše, postao je zlatni standard za svakog autokratu koji je usledio. Danas cenzura više ne nosi uniformu. Ona nosi odelo korporativnog direktora i masku algoritma. Živimo u eri hiperkoncentracije vlasništva, gde svega nekoliko konglomerata poput Comsta, Disneya i Metae kontroliše globalni protok informacija. To nije tržište ideja, to je monopol na istinu. Kada isti ljudi poseduju i filmske studije, i informativne kanale, i vojne ugovore, ne očekujte da će vam reći išta što bi ugrozilo njihov profit. A ako mislite da je situacija u svetu loša, pogledajte Srbiju. Ovde je medijska scena pretvorena u deponiju, gde vlast direktno ili indirektno upravlja skoro svakim bitnim kanalom komunikacije. Imamo kompaniju Telekom Srbija, državnog giganta koji grca u dugovima od preko 3,4 milijarde evra, ali nekako uvek nađe basnoslovne sume da kupuje medije, prava na prenose i uticaj. To nije biznis plan, to je operacija zarobljavanja države javnim novcem. Telekom je postao vlasnik preko 30 medija u Srbiji, legalizujući partijski uticaj pod krinkom investicije u digitalne platforme. Gde je tu regulator? REM u Srbiji više i ne pokušava da glumi nezavisnost. To je telo koje je godinu dana bilo bez saveta, jer vlasti odgovara apsolutni mrak i haos. Dok nacionalne televizije poput Pinka i Happy-a krše zakon o oglašavanju više od 5000 puta godišnje, REM ćuti. Pink je samo u 2025. zabeležio preko 1700 prekršaja, ali kazne nema, jer Pink nije televizija. To je razglasna stanica režima koja služi za disciplinovanje neistomišljenika i zaglupljivanje naroda reality programima. Novac je najjači filter. Čuveni model Noama Chomskog o 5 filtera propagande danas je aktuelniji nego ikad. Prvi filter je vlasništvo. Mediji su korporacije, a korporacije vole vlast koja im omogućava monopol. Drugi je oglašavanje. U Srbiji država godišnje troši desetine miliona evra na oglašavanje u medijima koji su joj bliski. To nije marketing, to je mito. Ako si kritičan, gubiš oglase. Ako hvališ zlatno doba, dobijaš milione iz budžeta. Rezultat je novinarstvo koje ne služi javnosti, već služi onome
ko plaća fakture. Treći filter je oslanjanje na zvanične izvore. Danas se vesti ne istražuju. One se prepisuju iz saopštenja ministarstava i kabineta. Novinari su postali držači mikrofona koji ne smeju da postave pitanje, dok se svako ko se usudi da progovori suočava sa četvrtim filterom, flakom ili disciplinovanjem. To su kampanje linča u tabloidima, pretnje smrću na društvenim mrežama i sudski procesi koji traju decenijama. Nasilje nad novinarima u Srbiji je u drastičnom porastu, a pravosuđe je pokazalo potpunu nemoć da kazni čak i ubice onih koji su decenijama ranije platili glavom za svoju istinu. Peti filter je strah. Nekada je to bio komunizam, danas je to strah od izdajnika, stranih plaćenika ili bilo kog spoljnog neprijatelja koji se zgodno izvuče iz šešira kad god rejting padne. Mediji su ti koji taj strah pumpaju 24 sata dnevno, stvarajući atmosferu u kojoj se kritičko mišljenje izjednačava sa državnim udarom. Ali prava pretnja u ovoj godini dolazi iz digitalnih senki. Generativna veštačka inteligencija je postala najmoćnije oružje u rukama propagandista. Zaboravite obične lažne vesti. Danas imamo AI pasta, sisteme koji koriste AI da bi istu laž parafrazirali na 1000 različitih načina. Cilj nije da vas prevare da poverujete u jednu laž, već da vas bombarduju toliko različitim verzijama stvarnosti da na kraju odustanete od potrage za istinom. Kada 52% sadržaja na internetu generiše AI, a deepfake video snimci se množe 16 puta brže nego pre 2 godine, granica između stvarnosti i konstrukcije prestaje da postoji. Algoritmi na mrežama poput TikToka i X-a nisu neutralni. Oni su dizajnirani da optimizuju engagement, a ništa ne izaziva angažovanje kao mržnja i bes. Oni vas zaključavaju u eho komore, gde čujete samo ono što već mislite, dok se svaka disonanca filtrira. Vlast koristi bot mreže koje u realnom vremenu preplavljuju svaki prostor za diskusiju, simulirajući podršku koja ne postoji i gušeći svaki pokušaj pobune. To je digitalno tutorstvo u svom najčišćem obliku. Psihološki profil žrtve ovog sistema je fascinantan. Svi mi patimo od onoga što se zove efekat treće osobe. Svi verujemo da su mediji isprali mozak onim drugima, manje obrazovanima, ljudima sa sela, starijima. Verujemo da smo mi imuni jer smo probuđeni i informisani. Ta arogancija je upravo ono što nas čini najlakšim metama. Čim pomislite da ste imuni na propagandu, ona je već pobedila, jer ste prestali da dovodite u pitanje sopstvene predrasude. Šta je rešenje u svetu gde je informacija oružje? Medijska pismenost se danas ne uči u školama, jer vlasti ne treba kritički nastrojen građanin, već poslušan potrošač. Morate naučiti da čitate lateralno. Ako vidite vest na jednom mestu, otvorite još 5 tabova. Proverite ko je vlasnik medija koji to piše. Pogledajte ko se oglašava na tom portalu. Ako vas naslov natera da pobesnite, stanite. Taj bes je namerno izazvan da bi isključio vaš prefrontalni korteks i naterao vas da delite laž pre nego što je proverite. UNESCO podaci za 2025. godinu su poražavajući. Sloboda izražavanja na globalnom nivou opala je za 10%, a autocenzura među novinarima porasla je za neverovatnih 63%. Ljudi se plaše da pišu o korupciji, ekologiji i ljudskim pravima, jer znaju da zaštita ne postoji. U Srbiji, gde je vlasništvo nad medijima netransparentno, a portali deluju anonimno bez ikakvog impresuma, mi smo već duboko u sivoj zoni gde istina odlazi da umre. Zato, sledeći put kada vidite udarnu vest ili senzacionalni naslov, zapitajte se: kome ovo koristi? Čiji je ovo interes? I zašto mi ovo serviraju baš sada? Mediji nisu ogledalo stvarnosti. Oni su alat za njenu konstrukciju. U hibridnom sistemu, gde kapital i politika plešu isti ples, vi ste samo statista u tuđem filmu. Pitanje nije da li su mediji pod kontrolom. Pitanje je koliko dugo ćete dozvoliti da kontrolišu vas. Da li ćete nastaviti da konzumirate servirani mrak ili ćete početi da palite sopstvena svetla. Izbor je vaš, ali budite upozoreni. Istina je teška, neudobna i često opasna. Ali alternativa je mnogo gora.
život u savršeno dizajniranom kavezu, gde mislite da ste slobodni samo zato što vam je dozvoljeno da birate boju svojih okova. Razmislite o tome pre nego što sljedeći put kliknete na share. Da li ste vi ti koji dele informaciju ili je informacija ta koja deli vas? I na kraju, ostavljam vas sa jednim pitanjem. Ako sutra svi mediji u Srbiji kažu da je napolju mrak usred sunčanog dana, koliko vaših komšija bi izašlo napolje sa svećom, a koliko bi vas optužilo da ste strani plaćenik jer tvrdite da vidite sunce? Odgovor na to pitanje vam govori sve što treba da znate o stanju našeg društva. Sloboda počinje sumnjom. Počnite da sumnjate u sve. Naročito u ono što vam govore da je najočiglednije.